Jel ti ja smotan, hoćeš je? Ne. Da, uzmi, gledaj. Daj, uzmi se. Mislim ovako, ne. Ne, sad se zapali da ne moraš moći. Dobro, okej. Okay. Hej, ti ideš dalje. Ja sam tu, je. Kaj smo, tapete lijepe, ne? Ja, Niki, evo ti. Dalje, ja sam tu, je. Thank you.